Da vidimo šta Dido radi i majka. A još i majka. E i majka. Šta radite majka? Evo sušimo suđu. Evo pogledaj. Pogledaj suđu. Dido i majka. Emire i Vahudin, ha? Neka. Evo, evo. Ajde, Emire. Evo suđu kada Dido i majka suđu. E, moj Vahudine. Džabat Njemačka, haj suš ovo u Njemačkoj. Hajde film. Vidiš što Dido i majka ne se rodi. A Vaki ima 22 komada. Evo, evo da vidimo. Eto, hajde nek vidi da ovo. Eto. Evo reče Vahudin i Emira i Razne. Vidite reći. A Razim kaže, reći Samiru nek mi pošelja da vidim kakav je taj suđuk baš. U ruku posleća od tebe, aj ti vidi. Da se i to napraviti. Pa da, pa vidi. Vidi, vidi kakav je. Pogledaj, ja. Vidi. Red. Pravi suđuk, reći, vidiš što Dido i majka pravi. Zabi ga! Od vidi reći šta pravi. Ko je pravio, ti i Samir, jel? Ja i Samir. Samir i Stefar pravli, a Nafka i Stefar suši. Aj Samir suši, Samir dođe, kad mora, suši. Dođe po dan. Kod mora, kad ne mora, ne mora. A Nafka i Stefar, evo da suša, neđe suši. Da im pokažem i vatru. Ide dim, ne ide dim, onda je nalazim. Evo, ovo je vatri polako, dim ide polako, polako. Mislim da ja nalazim malo suši. Evo da se Dido loži vatru. Da, Dido se sad da loži malo. Evo se reći, mjesto suši, suđu se reći suši. Eto, koliko je ladno, moramo suši suđuk. Tako je reći ledano. Pa šta je bilo mraz? Mm. Uče je bilo mraz. Evo reći, vatre. Dido ima reći stol sjedi i eto reći. Suši reći. Dobro, to se vidi da je tako. Meso sušio, suđuk suši, sad eto će sad je opet nešto suši. Razum kada nešto valjati, to mi dan to unim. Holmatima, kada neko oni jedu. Ja sam trpal žili. Rako, ja smo kona paca. Ja ću ovo njima stati na YouTube, neko on vidi. Neko on vidi. Dak vidi kako je. Viljar je suđu kakav je reći. Što vi kažete, ne valjava. Nisam ni ja reći vjeru. Ali pravi suđu. Pravi suđuk suši reći. Majka, pošto ova jedna gužva sa suđuka? $10. Ova jedna mala, Cefar prodaje, Cefar više suši. Ne mora, nema veze. Dobro, mogu i ja prodavati, Cefar nek suši. Koliko je bila jedna kad prodavala sad kad došao? Dobro, na ovim našima moramo u dinu rozim. $9 LB. Eto, mi ćemo izvagati. Izvagati koliko može. Ima 12 kila, to je 24 LB. Puta 9, koliko je? A platili ga, LB je platili $47. Koliko reče, 24 puta 9, jel? Da. To je 180, 36, to je $216. Eto, a platili ga 50. Nemoj im govoriti koliko je slošnji. Ja ću da razim u jednu. Aj joj. Pa dolari 47. Pa nešto da rad pora, ništa. Pa dolari 47. Ne, ja ne prodajem. Mirzi, daleko je Mirzi. A Mirzo je rekao, bogati red Samiru, da vidim suđu. Pa evo vidjet ću sad, ja ću postaviti na YouTube pa ću im reći. Da vidi reći kakav je suđuk. Eto vidli su sad. A mjesto je znate, mjesto bilo. I kada će biti gotov? Ja mislim sutra, prek sutra. Ne nek još jednom vidi tako da je malo malo. Emir kaže meni, kaže ja to treba održati 15 dana. Pa kaže Emir samo nekom vidi. Vidiš, vidiš. Vidiš ti suđuk kada reći. Pogledaj. Sa goveđim onim. Crijeva. Crijeva. Goveđe je crijeva. Nisu tučeći, tuče. Nisu junjeći, a vidi, vidi. Sve pravi suđuk, to Merima kaže, nemoj Dido, bogat, kaže, kad zivati da sušiš suđuk, ljuče, rekao, zatvor vrat, kaže, čujem se, rekao, zatvor vrat. Pa nisi nikad mogli naći. Ali nije niko ni vjerovao da će ovakvi ispast ozbiljno. Nisi nikad mogli naći oni govađi cijel da su napravi prije. I dok što oni bili. Vidi ovi. To si isto sve. Eto reći. Koliko imaš ti? 22 ove 22. gužve. 22 gužve ima ovdje sušiš. I ostavljaš to preko noći?
Aha. Mati moja, bi se neko obogatio samo da znam. Nikada, Dino, da neće, kako nije nikada, veljda neće. Boga mi ne, sad neće uvuki. Ma kakvi, kakvi. Ja, Boga, ustanem ja ujutru, pa pogledam. Ustanem ovdje, dakle, želi primao. Ode i Samir, ovo je moje. Ima puška, ona pumprica, nek najidje neko. Neko je Janin Min, kada ja štem tom tjeru. Dobro bilo. Da spašta, gdje se znaš manje. Dobro bilo, onaj pištolj, pravi. Pa nekad nećete. Što zbog to suđka u čovjeka, jel? Da, zato suđka. Niću zato 20 godina zbog suđka. Tačno je. Ma okay, nije nikada, veljda nećem. Dosta ste se nagledal. Eto, vidli ste, mi jesam. Vidli ste suđka, a suvore znate. E, ovako diru cijepa drva, ja. Evo, razvijete kako cijepa drva. Eto, kako, ložim vat, ništa ložim, ne. Eto. Evo, vatri koliko ide da znate. Eto. Samo malo će staviti dvije klipe. I suši suđuk. Osušio, reći, mjesto, sad suđuk i opet... Još jedna kiselica. Kiselice. Ko bude gledao ovo, a razumije naš jezik, nek se javi na telefon 0000, mi ćemo predavati. Rekao je Samir, kaže Mirc, pa zel nisi gledao moju, kaže, firmu, kaže, otvorili smo, kaže, ja i Dido, onu... Sučenje suđuka. Sa sušenjem mjesa. Suđuka i mjesa. Dobro. Dobro sve. Evo vidiš stolica gdje sjedi kad suši. Eto, gledajte šta je ovaj čovjek i ova žena napravila ovu kuću iz suđuka. Prodaju suđuk, švercuju, a ne plaćaju taks. I kuću res napravila. I kuću napravila. Gdje ti to preko onoga dadnju u dali nek bude. O, to se sve snima. Sve ovo se čuje što ti pričaš. I to je Daniel Neća, jel ko prvi onaj kad je tanki. Aha. Evo sad će sad na YouTube pa neko on vidi. Kome? Dani vidi. A nije se, ja sam mu rekao.